Pa prvi put Signal Radio Požega je otišao u eter, onako zvanično 7. februara 1996. godine, dakle pre 18,5, u februaru će, nadam se, biti 19 punih godina. Naša radio stanica je zaista prešla jedan trnovit put u svom postojanju. Mislim da prvenstveno od jedne male lokalne radio stanice nekog internog značaja do potkraj 90. godina kada smo svoj značaj proširili, da kažem, kako na celu državu našim članstvom u Asocijaciji nezavisnih elektronskih medija, tako i raznim kursevima i seminarima koje su pohađali naši novinari od BBC-a i Deutsche Welle-a i mnogih drugih renomiranih kuća medijskih. Format koji je krajem 90. godina, da kažem, stvoren na ovom radiju bio je format kratke, jasne, brze i pravovremene informacije i po znacima navoda dobre, kvalitetne muzike. Ali ta muzika je onako za prave muzičke sladokusce i mlade ljude iz našeg grada, pa i šire, jer dosta slušalaca imamo i u Užicu i ranije dok smo se čuli, čak i u Čačku i mnogim drugim mestima. Profilisana je bila baš na taj način, bez kiča i šunda, što smo zadržali, evo da kažem, i dan danas u našem poslovanju. Naravno, bilo je tu i nekih problema koji su pratili čitavo to poslovanje. Prvenstveno mislim na neka zatvaranja, pošto nismo bili, da kažem, na liniji režima 90. godina, pa smo 2 puta i zatvarani kao mediji, o tome se čulo čak, da kažem, i po celom svetu. U tom momentu smo bili među nekih 7-8 radio i TV stanica koje su zatvarane. Ja bih još samo za kraj pomenuo mnoge ljude, i mlađe i starije, koji su prošli kroz ovih radio, bilo ih je bar 100. Nekada nas je mnogo više i radilo, ali, da kažem, vreme i cela situacija u državi uzela je neki svoj danak, tako da danas radio radi sa 6 zaposlenih, opstaje i ostaje zahvaljujući naravno na prvom mestu lokalne samoupravi koja opredeljuje lične dohotke, odnosno plate zaposlenima. Pa kada je požeška rock'n'roll scena u pitanju, možemo sa stvarno jednim oduševljenjem reći da Požega kao mali grad zaista ima čime da se podiči kada je muzička scena u pitanju. Sad, možda je najpresudnija stvar u stvari jedan događaj, u stvari dolazak jednog doktora u Požegu, to je doktor Duško Đukić, ako se ja dobro sjećam imena, i on je na neki način kao jedan jako obrazovan muzičar ovde i pokrenuo tadašnju muzičku scenu. Naime, upoznao se sa braćom Šijak. Međutim, kada je sama rock'n'roll scena u Požegi u pitanju, čini mi se da je prva grupa koja je ovde svirala rock'n'roll bila Kano grupa, Kano i kompanija. Naravno, dolazimo do grupe Magla, koja je najdugovečnija grupa u Požegi. Oni dan danas, mogu tako reći, povremeno rade, sviraju, evo, trenutno pokušavaju da završe neki svoj album. Šta reći o njima? Možda da su oni bili etalon za rock muziku Požege, u smislu da je kroz tu grupu prošlo ubedljivo najviše muzičara, što je jako važno. Dakle, možemo reći da je na neki način grupa Magla, ako to tako možda se kaže, bila škola rock'n'rolla za tada mlade Požežane. Pa, na kraju, evo, pošto nemam puno vremena, mogu da kažem da je možda sve ono što ovim grupama nije pošlo za rukom, pošlo za grupi The Mothership Orkestra, koja je uspela da izda zvanične svoje albume i koja je na neki način probila, da kažem, lokalne okvire ove ovdašnje, pa je postala poznata prvo u Srbiji, a zatim i van Srbije, što je zaista za jedan mali grad kakav je Požega sjajna stvar.